smo se manje bavili stočarstvom. Po 4-5 krava smo čuvali, a sad moj sin je nasledio i malo je povećao broj. Trenutno ima oko 20 muznih krava i ima malo telad za priplot, jedno 6-7 komada. Koliko ste imali nekada kada su se vaši roditelji bavili ovim poslom? Od 4-6 komada je bilo. I kako to da je sin odlučio da napusti studije i da se vrati ovde na porodično imanje i nastavi posao? Nije imao gde da se zaposli ovde u selu. Imamo veliku mlekaru. Počeli smo da dajemo tu mleko. Dnevno dajemo 200 do 250 litra svakog dana. Imamo dobru cenu. Trenutno je 36 bez premije. I za sad smo zadovoljni tim. Malo nam kasni, ali tu je naš čovek. Pa nam da, kad nam god treba pare, on nam da. A ja sam radio u zadruzi, zadruga propala, 24 godina i sad nemamo gde. Govorili ste o eko mlekari sada, je li tako? Da. Da li je možda upravo ta mlekara i razlog što stočarstvo u ovom kraju i dalje živi i ima dosta poznatih stočara iz vašeg kraja? Da, na prvo mesto je to. I čovjek je korektan i ima malo misli za nas, ne samo za njega i tako. Znači, kad bi bilo malo više takvih ljudi i u drugim krajevima koji bi mogli da ožive malo porodična gazdinstva, možda stočarstvo i ne bi bilo na tako lošim stubovima kao što jeste. Ne bi bilo loše. Pre su bile zadruge, pa kod nas nije mnogo bilo mlekarstva zastupno, bio je tov. I zadruge su to radile, izvozile za Nemačku, Italiju, tovnu junad, ali sad toga nema, pa se dosta ljudi, oni su prešli na krave, muzare, malo tov, svinja i tako. Se mlečno govedarstvo više isplati od tova bikova? Pa trenutno više se isplati. Nemamo sigurnost nikakvu u tovu. Tu dolaze natkupci, pazare se s nama, hoće da uzmu bez para. To je problem veliki. Hranu isto sad ne možemo da nabavimo kao što smo nekad nabavili. Uzmemo hranu pa kad predamo bikove, tad platimo. To danas nema toga, moraš sve da platiš i da bi uradio taj posao. Koliko vi imate trenutno krava na muži? Trenutno 11. I kakav je prosek mlečnosti? Pa tu je negde oko 22 litra. 22 litra dnevno, jedna krava, da. Ovo su lepe zapravo krave, simentalske rase. Simentalske rase, imamo dve crvene holštine samo. Zašto ste se odlučili za simentalce, a ne za holštine? Pa, simentalac može u zatvorenoj štali bolje uspeva, dok holštajn neće da uspeva u betonu, što se kaže, na rešetkama. Teško uspeva, jer on voli da izađe, da šeta, da ga sunce greje. To je na prvom mestu holštajn i zbog toga ne uspeva kod nas. Vaše krave hranite tokom cele godine, ne vodite ih na ispašu? Da, cele godine se hrane tu senom, silažom i koncentratom. Imate svoju zemlju? Imamo negde oko 6 hektara i radimo jedno 6 hektara u zakup. Koje kulture gajite? Najviše gajimo kukuruz, pšenicu, gajimo pšenicu i grašak. Grašak, stočni i drugo manje. Za seno imamo prirodne livade i tako. Znači ne ide stočarstvo bez ratarstva? Ne. Nema. Svaka krava mora da pojede da bi imala mleka. Dakle, mlečno govedarstvo, iako je težak posao, ukoliko čovek ima sigurnog kupca, može da bude isplativ i... Kako da ne. Pa, sigurno. Mora da se vodi računa oko osemenjavanja, oko priploda. Mora da bude to genetika, ne može više to uzmeš, čuvaš nešto bezvezno i tako. Moraš da znaš ono što radiš. Da se prate trendovi svetski, standardi u poljoprivredi. Da, to je najbitnije, da imaš genetiku. To je najbitnije, ne može krava da zadovolji koja ima 12 litra mleka, nego mora da ima od 20 do 35 litra, da bude neki prosek od 20 pa do 27-8 litra. Genetika i ishrana, pravilno.
i ishrana pravilna. Znači genetika i ishrana pravilna. Znači genetika to je potomstvo. Znači ova junica, ona ima svoje potomstvo. Ako je dobra majka i dobar otac, bit će i ona dobra. Znači to je najbitnije. Više o ovoj i sličnim temama saznajte na poljoprivrednom portalu www.agromedia.rs.